Slađana Radojković, profesor u ekonomskoj školi u Nišu, jedan je od 10 najboljih edukatora u Srbiji. U ekonomskoj školi radi punih 25 godina. Profesor je ekonomske grupe predmeta i ima zvanje pedagoškog savjetnika. Na konkursu ove godine se vrednovala različitost u odnosu na ostale nastavnike, kreativnost, učešće u projektima i takmičenjima i sposobnost da se deca motivišu za učešće na brojnim takmičenjima na kojima osvajaju prve nagrade i dobijaju visoka priznanja. Slađana Radojković je najbolja u tome. Spremajući se za ovo takmičenje, mi smo formirali jednu učeničku kompaniju koja se zove Naisa Consulting i mi smo hteli da budemo malo originalni, da budemo drugačiji. Ta učenička kompanija nudi ideje za razvoj Niša, regiona i čitave Srbije. Nakon osvojenog drugog mesta na nivou Srbije, mi smo obavestili o tome predsednika Srbije, predsednicu vlade, ali evo mogu da vam kažem, izuzetno mi je zadovoljstvo, sam se upravo juče vratila iz Beograda i mi smo imali prezentaciju naših ideja u Privrednoj komori Srbije. Dakle, moji đaci su prezentovali tu ideju i još dve nove ideje na kojima ćemo raditi ove školske godine. Dakle, to je za mene zaista ogroman uspeh, gde moji đaci nude ideje za razvoj Niša, regiona i čitave Srbije. Možda je upravo na ovaj način moj san počeo da se ostvaruje, jer ćemo možda pronaći investitore, kako su obećali u Privrednoj komori, i moj najveći san je da Niš dobije upravo projekte koje su smislili moji đaci radeći ovo takmičenje. A to u prevodu znači da vas đaci poštuju, jer da vas ne poštuju ne bi učili, ne bi vas pažnjom slušali i ne bi postizali takve rezultate. To je nekakav timski rad i aktivno učenje, rekla bih. Da, pa evo, reći ću vam recimo kada spremamo takmičenje, kako to izgleda spremajući takmičenje i kako to izgleda u redovnoj nastavi. Sreće je da mi u ekonomskoj školi imamo regionalni centar za omladinsko preduzetništvo i spremajući učenike za takmičenje mi provodimo đake kroz sve funkcije menadžmenta, pisanja biznis planova, tako da su deca osposobljena da nakon završetka škole mogu da rade, znači bilo da je to sad neka kompanija ili možda da razmišljaju o sopstvenom nekom biznisu i mi na ovaj način u stvari dajemo doprinos društvenoj zajednici za smanjenje procenta nezaposlenih, naročito kod mladih, jer znamo da je najveća stopa nezaposlenosti upravo kod njih, skoro 50%, svaki drugi mlad čovek je nezaposlen. A ko je vama rekao da je to tako dobro? Učenici vole da rade na ovaj način, oni su nešto uvaženi, ja imam partnerski odnos sa njima, dakle, nisam profesor, oni učenici, ja ne pričam, ne vodim monologa, oni me slušaju ili ne slušaju, oni vrlo aktivno učestvuju u donošenju odluka i stavljam ih u ulogu menadžera. Meni je nešto drugo privuklo pažnju. Čitajući o vama, negde između redova sam shvatila da vi za još neke stvari edukujete mlade ljude, da ostanu ovde u Srbiji, da nam ne pobegnu tako pametni i naučeni. 25 godina predajem osnove ekonomije, to je u stvari makroekonomski predmet koji prati svetsku i domaću ekonomiju. Ja sam shvatila da Srbija ima šta da ponudi svetu, ima svoje komparativnih prednosti koje mi nismo dovoljno iskoristili. Upravo je to neki motiv kada ja u stvari decu i na redovnoj nastavi, a i na van nastavnim aktivnostima usmeravam da razmišljaju o idejama koje će pokrenuti razvoj Srbije. Dakle, po meni postoje dva velika problema. Nezaposlenost kod mladih, o kojoj sam malo pre govorila, dakle svaki drugi mlad čovjek je nezaposlen, što je zaista jako visok procenat. I spremajući ih upravo na ovakav način, kroz regionalni centar za omladinsko preduzetništvo, oni će sigurno jednog dana poželjeti da osnuju neku svoju vlastitu kompaniju i to je naš doprinos smanjenju procenta nezaposlenosti. Sa druge strane, ogroman problem je što mi u stvari imamo jako dobar kvalitetan kadar, decu koji osvajaju visoka mesta ne samo na domaćim nekim takmičenjima, regionalnim, republičkim, nego i svetskim. Međutim, ti mladi ljudi prosto jednog dana odu van zemlje. To je po meni jedan vrlo apsurdan problem, jer zemlja kao što je Srbija uloži veliki deo svog nacionalnog dohotka, nacionalni dohodak je deo GDP, odnosno bruto domaćeg proizvoda, u te mlade ljude. Čitala sam da je to otprilike, znači ulaganje u jednog visokoškolca 40.000 evra, država uloži taj novac, a onda taj visokoškolac prosto ode iz zemlje, umjesto da ostane ovde i da doprinos privrednom rastu i razvoju u Srbiji. Upravo to mi sve vreme i motiviš, znači smanjenje nezaposlenosti kod mladih i upravo zbog toga smo i oformili ovu učeničku kompaniju Naisa Consulting, koja u stvari nude ideje za razvoj Niša, Srbije i ovog regiona. Da kroz ovakav način rada pokušamo da zadržimo najbolje i da oni daju doprinos privrednom rastu i razvoju upravo domaće zemlje.
Pitaću vas nešto što je možda odraz 90% razmišljanja u ovoj zemlji. Zašto sve ovo radite, a da vam niko za to ne plaća? Verovatno morate da volite pre svega svoj posao. Za sve ovo je potrebno mnogo rada, truda i energije, ali kad se nešto voli svim srcem, zaista nije teško. Slađana Radojković voli posao koji radi, trudi se da ga drugačije radi, da učenike uči životu i priprema ih za budućnost. Razvija kod njih svest o tome da je znanje nešto što im niko nikada ne može oduzeti i da su sami kovači svoje sreće u zapošljavanju i profesionalnom razvoju. Smatra da našem obrazovanju nedostaje više funkcionalnog primenljivog znanja, što je pokazalo PISA testiranje, ali dodaje da smo na putu da sa ovakvom strategijom obrazovanja to menjamo na bolje, insistiranjem na preduzetničkom načinu razmišljanja. Eks katedra bi trebalo zauvek da ode u istoriju i ustupi mesto metodama aktivno orijentisane nastave. Kao najbolji edukator, profesorica Slađana Radojlović se sprema da uvede neke novine u svom radu i školi. Ideje dobija svuda i na svakom mestu. Zbog toga se i našla među 10 najboljih edukatora u Srbiji, što joj kaže da je vetar u leđa da bude još bolja i još uspešnija u svom radu. A ako ona to bude, bit će i generacije mladih ljudi koje ona uči, jer lični primer je najbolji način da se usvoji znanje.